seksu između Kije i Slobeda je Luna ljubomorna. A zašto bih ja bila ljubomorna nešto što je bilo? Ne razumem, na prošlost. Zašto bih bila ljubomorna nešto što je bilo? Već se desilo. Ne dešava se, neće se dešavati više nego je bilo ranije. Jel ti to hoćeš da kažeš, Luna, da nisi ljubomorna kad se priča o seksu između Kije i... Kada ona priča o tome, nisam ljubomorna, nego mi nije... Ni to nije ljubomora. Ljudi, to nije ljubomora. To je samo nešto što ja ne mogu da shvatim. Da podneseš. Da, to da podnesem. Nije ti teško, nije ti teško kad se priča o tome. Ne, veruj mi, posle svega ovde što sam čula i videla i proživala, nije mi, veruj mi, ni malo teško. To je najmanje što mi pada teško, to komentarisanje. Samo mi je, ajde, nemam da kažem, ne neprijetno, nego mi je bolestno mi je da slušam to. Ne znam, ne mogu da shvatim to. Kažem, možda ja nisam u pravu, ali meni to nije mi normalno, eto. A volala bih sada Kija da mi kaže da li ona misli da si ti ljubomorna kad se priča o njihovom nekadašnjem seksu. Pa ja mislim da jeste.